Pa ne slikajem te, ona. Nemoj jebeniga! Pa ne slikajem te. Nana! Šta? Pa moram malo za ove strance. Neću tebi. Šta ti je, Ela, neću. Už pas, da mi čuta. Vidi ga, vidi. Šta? Neću ja na tebi. A, nikako, sam da patiš magu. Aj ti prvo. Pomogi, aj ovako.